Na sastanku ministarke pravde Snežane Malović i predsjednice Vrhovnog kasacionog suda Nate Mesarović sa predsjednicima svih viših sudova u Vojvodini zaključeno je da je rad viših sudova sa područja apelacionog suda dobar i organizovan kako u pogledu organizacionih poslova tako i rada sudija. U odnosu na prošlogodišnji izveštaj o radu apelacionog suda u Novom Sadu smanjen je broj nerešenih sporova. Ovde imamo i stručne, i kvalitetne, i dostojne sudije sa puno poverenja, sa ličnim kredibilitetom koji mogu da nastave i da nas uvedu u Evropsku uniju svojim radom. To su dokazali za ove dve godine rada po svim predmetima kada su završavali ogroman broj starih predmeta, ne govoreći o kome se radi, nego je bilo bitno završiti i ispraviti propuste onih koji nisu bili izabrani. Na sastanku je također zaključeno da su ciljevi koji su postavljeni reformom pravosuđa u Srbiji počeli da se ostvaruju. Meni je zadovoljstvo da konstatujem da zbog svih onih stvari koje smo preduzeli, a koje se tiču prvenstveno reforme pravosuđa, sada je već i činjenica da pravosuđe Srbije neće biti kočnica Srbije na njenom putu ka Evropskoj uniji. Šta više, imamo sada i drugačiji efekat da reforme koje su sprovedene u pravosuđu predstavljaju model za neke druge zemlje, pa čak i članice Evropske unije. Reforma pravosuđa ima svoje ciljeve, a to je ubrzanje sudskih postupaka, intenziviranje borbe protiv organizovanog kriminala, kriminala uopšte, korupcije i jačanje investicija. Iako su reforme sprovedene radi poboljšanja kvaliteta života i ostvarivanja ljudskih prava i sloboda građana, oni još uvek nemaju poverenja u srpsko pravosuđe. Nemam nekih velikih iskustva sa sudstvom, pa ne bih ni da komentarišem, ali ono što znam posredno je poražavajuće. U redu je sve, po meni. U principu mislim da se stvar pomera napred, s obzirom na različite vrste velikih optužbi koje se u zadnje vreme dešavaju. U toku prošle godine bilo je 35 pritužbi apelacionom sudu na rad viših sudova, dok je u prvoj polovini ove godine podneto 17.